Veče sećanja na profesora Branka Manasa priređeno je u Narodnoj biblioteci Đura Jakšić 26. decembra, na dan kada je pre 12 godina Branko Manas preminuo. Branko Manas preminuo je pre ravno 12 godina na današnji dan, ali biblioteka Đura Jakšić već 12 godina svake godine u ovo vreme u decembru održava veče u čast profesora Branka Manasa, gde ga se sećamo sa ljubavlju i poštovanjem. Isto tako, već 12 godina Narodna biblioteka Đura Jakšić organizuje literarni konkurs za učenike srednje škole, a dobitnici su povelje profesor Branko Manas, odnosno učenici gimnazije, znači naše srednje škole, postaju dobitnici povelje profesor Branko Manas, a sve to Branku u čast. Da kažem još i da je ovogodišnji temat za učenike srednje škole posvećen Desanki Maksimović, i to sa razlogom. Naime, 7. novembra 1972. godine Desanka Maksimović je posetila naš manastir Gornjak. Naravno, tu je bio i naš Branko, koji je uvek bio tu za sve one događaje koje se tiču kulture, a kao svedočanstvo tog događaja ostale su i fotografije u našoj Narodnoj biblioteci koje se čuvaju na zavičajnom odeljenju i mi ćemo ih ovom prilikom predstaviti. Da kažem i da je temat pod nazivom Desanka, stihova divnih, umna pletisanka, i tema našeg pesničkog konkursa Ćirilica, ogledalo srpske duše. To je nagradni temat koji je biblioteka preuzela nakon smrti Radeta Obradovića. Zbornik je u štampi i bit će verovatno tokom marta meseca i promovisan. A znači, da se vratim temi, večeras se sećamo Branka sa ljubavlju i poštovanjem. Mi smo raspisali literarni konkurs i odabrali smo 4 najbolja rada. Teme su inspirisane Desankom, Desankinim stihovima. Jedna od tema je Desanka, ta dobra vila ispod šešira. Druga je Jer sreća je lepa samo dok se čeka. I imamo još jednu temu i ona nosi naslov Zemlja jesmo, sve ostale su samo prividi, a to su čuveni Desankini stihovi. Realizovali smo i projekat digitalizacija književnog dela profesora Branka Manasa. Reč je o digitalizovanom delu profesora i tako nekih 14 dela, mislim da je njegov opis. Tu je reč o poeziji sa motivom Ludog polja. Ludo polje znamo da je na vratima Homolja i na taj način Branko je uveo naš kraj u književnost. Isto tako tu su romani Leto drage mašin u Petrovcu na Mlavi, a isto tako i Dućani medalja vremena, gde on govori o prošlosti Petrovca. Znači, iz tih dela mi saznajemo o nečemu što možda mnogi ne znaju, da je Draga Mašin nekada davno posetila Petrovac, provela izvesno vreme svog života i ostavila trag. Branko Manas je, znači, sve to obradio kao romaneskno štivo, ali mi u tom delu saznajemo i o mnogim Petrovčanima koji su tada živeli, a to je još vidljivije u delu Dućani medalja vremena. To je u stvari slika starog Petrovca sa dućanima, to je period između dva svetska rata i tu se osjeća vreme uspona, vreme stvaranja materijalnih dobiti, vreme razvoja. Naravno, sve to je bilo do Drugog svetskog rata, kada je to prosto nestalo, ali znači, reč je o varoši Petrovac u usponu i to je slika tog vremena sa svim ljudima koji su tada živeli, sa dućanima, opančarskim radnjama, bojađijskim radnjama, apotekama. Znači, Petrovac je to koga možemo sada naći samo na nekolicini fotografija.
Da li će digitalizacija književnih dela Branka Manasa doprineti da se mladima približi njegov rad i sam značaj Branka Manasa za naš grad na Mlavi? Ja se nadam da hoće, međutim problem ovog vremena je i to što se nekako u današnje vreme možda podcenjuje knjiga, ali ja zaista smatram da knjiga u obliku kakvom je poznajemo neće nikad nestati. Tu bih ponovo citirala reči Matije Bećkovića koji kaže da je knjiga izum i kao sve što predstavlja izum, tako neće ni knjiga nestati. I meni u ime Narodne biblioteke Đura Jakšić zaista drago što mi čuvamo uspomenu na profesora Branka i ja bih volela da ta priča ide i dalje. Ja sad ne znam koliko u stvari današnja deca znaju o Branku i to pre svega mislim na onu decu kojima je ovaj nagradni temat i posveće, znači srednjoškolci, koliko se njima priča, pošto sad u toj gimnaziji druga struktura đaka, druga struktura profesora, međutim, proučavajući to Brankovo delo, čitajući, ja sam tu i sebe našla sada u ovim godinama i ja zaista shvatam iz Brankovog dela koliko je u stvari važno da mi poznajemo istoriju svog kraja, odnosno lokalnu istoriju. Znači, ne možemo da idemo dalje, a da ne znamo šta je u toj našoj varoši nekada bilo, šta je bilo vredno, ovakvo ili onakvo. Znači, moramo da poznajemo svoju lokalnu istoriju i znači, ja bih na taj način volela i da Brankov lik i delo približi mladima, a Branko je uvek bio u misiji znanja i obrazovanja. Mi smo ga zvali Čika Branko i danas kad razmišljam o gospodinu Branku, ja nekako posmatram vraćanog detinjstva i njegova pojava. Radovali smo se svakom njegovom dolasku kod nas. Ne pamtim baš tako dobro, kažu da je dolazio i kad smo bila još manje u Oreškovicu. Mi smo stanovali u školskom stanu sa roditeljima. Družio se sa mojim ocem, koji je profesor Miro Milanović, profesor književnosti, nažalost preminuo. I ti dolasci njegovi jako česti obeležili su 80. recimo godine, kada smo sestri ja bile u nižim razredima. Ono što je zanimljivo, nekako smo shvatale kad god bi se pojavio na kapiji, da sa njim dolazi prosto nešto drugačije, nešto jako veliko, cenjeno, interesantno, a sve to propraćeno njegovim nekim blagim pristupom i mogu slobodno reći da smo se uvek radovale jer nikada stvarno nije došao praznik ruku kod nas. Izuzetno je cenio mišljenje mog oca i stalno su vodili diskusije o književnosti, ali ne samo o književnosti, već i o slikarstvu i muzici, pa je gospodin Branko bio jedan od onih koji nas je uputio u samu klasičnu muziku i u značaj igre, recimo baleta. Te smo u ono vreme 80-ih, kada Petrovac još uvijek nije imao baletsku školu, bile prosto njegovi nekakvi učenici, pokazivao nam je kako se šta izvodi i govorio je da je umetnost pokreta isto izuzetno bitna, izuzetno važna, da govor tela ljudskog je isto jako bitan, da je umetnost svuda oko nas. Volio je da nam priča uvek nekakvu anegdotu, šalu, da nam postavlja pitanja, da razmišljamo. Mi smo onako prosto sa njim doživljavale sav taj neki veliki kulturni svet koji nije samo knjiga, koji nije samo, znači, pisanje, već sve što ide u sto. Ja sam Branka upoznao kao đak srednje škole, znači prvog dvog razreda srednje škole, pa sam ga poznavao i susretao se s njim sve do njegove smrti. To mi je sad palo onako, nikad nisam izmišljao koliko ja da dugo znam, to su stvarno jako dugo. A kada sam ga jedan upoznao, dakle, kao učenik gimnazije, Branko je tada već imao poprilično radno iskustvo. Mislim da je on negde 60. godina, početno 60. počeo da radi.
i već je ovdje slovio kao čovjek kulture, znanja, obrazovanja, petoričkog dara, dakle i đaci su ga znali, i roditelji, i čitav ovaj kraj je poznavao Branka Lazića. To je vrijeme bilo, bio podvik, jer nije bilo, dakle, ni lokalne televizije, niti radija, niti ničega, a da te znaju svi. Branko je mnogo, naravno, mnogo putovao dok je bio mlađo, i nešto pomenula po svijetu, imao prilike, vjerovatno, materijalnih sredstava da putuje, voleo da putuje. I naravno uvijek je putovao, da kažemo, isplanirao i znao da će da posjeti i vidi. I bio je odličan putopisac, imam njegovih putopisa, ali nema u dovoljnoj meri, šteta što to nije možda i više beležio, jer to je zaista, to su prvorazredni putopisi i u rangu su sigurno najznačajnijih naših putopisa. Da kažem i da u godinama za nama naš dragi gost je bila i profesorova bratanica Dragana Manas, koja nažalost po prvi put neće biti večeras sa nama, zato što je u Nemačkoj, u Minhenu, gde ima familiju, ali mi je ona u poruci koju je napisala rekla i ovo. Govori se o danu koji je bio juče i ona kaže: sutra ću u Minhenskoj crkvi zapaliti sveću mom voljenom stricu Branku. Ovom prilikom prikazane su fotografije koje svedoče o poseti Desanke Maksimović 72. godine u pratnji Branka Manasa manastiru Gornjak.